Mališani vikendom rado odlaze u Aviv park jer znaju da ih uvek čeka neko prijatno iznenađenje. Ovog vikenda bila je to predstava Začarano kraljevstvo i radionica na kojoj su deca ukrašavala jaja. Glumac Milenko Vujić otkrio nam je o čemu predstava govori. Govori o večitoj borbi između dobra i zla, između ljubavi i mržnje. Na kraju uvek pobeđuje ljubav, tako i naši glavni akteri. Pojavit će se zver u specijalnom kostimu, naravno lepa devojka, neizbežno kao princeza, i pojavljuje se jedan od glavnih likova, to je otac od lepotice. Biće tu i princ, bit će onako lepo i zanimljivo za decu. Pokušat ćemo da deci približimo te bajke koje su nekad u naše vreme bile mnogo više prisutne na televizijama. Potrudit ćemo se da kroz tu priču o ljubavi pokažemo deci zapravo da ipak na kraju i u ovim vremenima teškim ljubav pobeđuje. Dakle, UV Dance će izvesti predstavu, ekipa animatorska iz UV Dance-a. I nadam se da će uživati svi gosti, i deca i roditelji ovde u Aviv parku u Zrenjaninu. Mi smo već i bili ovde nekoliko puta i ranije. Evo, tu je i zver, pojavila se zver, jedan od glavnih aktera. Kog ćemo na kraju pretvoriti u princa i koji će na kraju ipak biti dobar. Farbamo jaja i lepimo stikere koje god želimo. Reci mi, da li si došla baš namerno da gledaš ovu predstavu ili da učestvuješ u radionici? Nije Mario ni da. I ja bi i da gledam radionicu i da, mislim, da gledam predstavu i da radim radionicu. Šta god bi krenuo da radi? Šta očekuješ da vidiš u predstavu? Pa lepoticu i zver. Jel dolaziš često u Aviv park na ovakve događaje? Dolazim. A šta očekuješ danas da vidiš u predstavi? Hoću da vidim princezu. Da li si se uplašila ove zveri koju si videla malo pre? Ne. Da bi ti volela da budeš princeza? Da. Aviv park pravo je mesto zabave i igre onih najmlađih. Dok se deca druže i dok se stvaraju nova prijateljstva, roditelji dvostruko uživaju, odmaraju se i sigurna su da su im se deca dobro provela.